Pa nema promene, koleno se ne popravlja, ja mogu da pokrivam tu polovinu terena koliko mogu, malo se uslovno rečeno vadim na dobar servis i na dobar etern, ali to je daleko od onog nivoa koji je meni neophodan da igram svoj najbolji tenis u singlu. Tako da odluku još uvek nisam doneo, ali ima vremena do US Opena. U svakom slučaju, ako se moje, sigurno ovo mogu da vam kažem, ako se moje stanje kolena ne popravi do US Opena, ja ću završiti sezonu ranije i fokusirati se da se očitavim i spremim za sledeću. Znači, da li je plan da se igra dubl i na narednim turnirima ili ovo samo privremeno bilo? Pa, ja bih volao kad bi igrao dubl češće, ali trenutno se borim sa svojim telom najviše. Znači, nisam zdrav, ne mogu da se komitujem da igram i singl i dubl na turnirima zato što nisam dovoljno spreman, zato što osjećam fizički bol u telu. Sa Novakom ću sigurno igrati u budućnosti na nekim, naravno ne na Grand Slamu, na nekim od turnira koje on bude igrao, zato što se uvek dobro zabavljamo, uvek je puno to energije, bez nekog prevelikog pritiska, ne idemo od prvog kola na titulu ili tako nešto, tako da meni je ova nedelja bila fenomenalna.